Maci, košuta, sjajna košuta. Kako, ajde pevaj. Pevaj da vidi. Novaci, košuta. Slušaj Igor, koliko je sati? Da poloverim, čekaj da poloverim. Dajte mi, ja hoću jednu pogačicu. Jednu praznu pogačicu sa sirom. Sa sirom. Ti znaš da to? Znam. Ne možeš da budeš nama kad je to odvalio. Ovo je Vuk Karadžić iz škole, ja sam tu išao kad sam bio mali. I Karadžića Vuka za dužbina. Da, bio sam mlad. Evo vidiš, ovo je Sterija, pozorište. Ovo je Popovićevo. Mi smo svirali u Steriji u Novom Sadu. Onda smo se vratili i onda smo u Sterijinoj ulici ostavili Zokija Rajića, našeg bas gitaristu, i zatim došli smo do pozorišta Jovana Sterija Popović u Bršcu, Pavle Petrović ovdje izađemo. Tako. Izvoli, evo ja ću se cecarim vrata. Ja, brat, sad gurni me samo da padnemo. I tako, to stigli smo sad u Vrštiju. Moj kum je vozio, zapravo ja sam vozio kombi. Vadi te asparaguse, daj ne bacaj taj kabel, brat. Ej! Stigli smo. Ovi snimci su dobri, znaš, jer ovo se stavi sve na internet i posle kao... Na internetu. Kako ispadne? Ne, posle... Na internetu. Inter smešno. Ajde mala košutu! A ti se stidiš zato što ja snimam sad. Inače, znaš, mnogo si agresivniji u tim, i istrajniji u tim tvojim kompozicijama. Znaš što, Lovac i košuta i svi oni što su... Lovac i košuta, to je tras! Opa! Evo nas kod Jelene što ker čuči pod krovom. Jesi vidio ono kera? Nisam. Ne, sad prvi put vidim. Nego, šta ti kažeš za ove penzionere što čekaju ujutro? Često im viknem da nema leba. Da. A to su stariji ljudi, njima ne smiješ tako. Pa da, inače ima poštovanja prema njima. Pa da, javljaš se ljudima koji ne Molim. Presekli smo Sterijinu ulicu. Jesmo, da. Čak smo i presekli Sterijinu ulicu. Daj Šone, slušaj šta priča Igor, znaš da on uvijek ima važnije informacije. Jovan Sterija Popović. A šta misliš, je li ovo neko gleda do kraja? Jer ja kad postavim na internet... Ja kad postavim to na internet, odnosno na kompjuter... Na internetu. Kao, znaš, svi gledaju to što ja postavljam, a ja ne gledam nikom. Znaš, i onda to je čudno malo, kako to sad... Otkud ti znaš da nikome nemaš? I ja sam polomio. Pa vidim retko, mislim, neki to koji me interesuju da gledam, ovih koji me ne interesuju, i onda vjerojatno ovo neće da gledaju sad do kraja. Jebote, kuda i mi vozimo. Možeš da kažeš nešto protiv države. Tako se kaže u Smederevu. Gle ovog morona gde se parkirao je. Jebote, ja biciklu ne bi ostavio ovdje. Stvarno je mental, gle kuda mora se provlači sad zbog njega je. Stigli smo, vidiš, ovo je dobar dokumentarni materijal koji ipak neću postaviti na kompjuter. Igi čupa kiki kagi. Noga mi je ušćekla. Ušćekla!